Bravo! 17. Bravo! Tako, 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 lepo. Ajde malo, vodi ga. Ovaj da mi glava završila i jedna pola sata. Nemoj da loži. Pa ne znam gdje ti gledaš. Igrač? Pa dobro, što ti neki mlazika? Ništa. Ovdje je pljusak. Malo samo šta grad nije. Grad nije pada. Nije morao se i kad sigurno što ti nije mogo grad. Ovako došlo ovdje. Došlo ovako se pada. Pa da, užas slobodno. Ono kako je prošla trka? Koja ti to poredi? Prva, jubilarna. Bilo dosta klizalo. Pa neki led, kažu, nešto, padalo snega. Kao grad. Više sve. Ti slušao Grifon? Jes. A ti njega? Jes. Mislim, on je htio da ide malo brže, ali ne može. Slušali smo bili. Sve je bilo onako kako si očekivala.
Jeste, ja. Sad i ti imaš iskustva sad. Stari Vuk.